druga i poslednja stvar koju hoću da ovde kažem, tiče se danas najavljenog sastanka predsednika Republike sa predstavnicima nekih, ne samo opozicionih, nego raznih stranaka koje su najavili izlazak na izbore i njihovu ambiciju da sada se tu postoji neki dogovor o nastavku političke borbe, političkih aktivnosti, odnosno kampanje izborne. Ja mislim da je takva odluka ishitrena. Ja mislim da odluka o nastavku izborne kampanje i uopšte zakazivanju izbora mora da bude rezultat širokog konsenzusa. Ovako, u ovakvim okolnostima, a ono čemu sam prvobitno govorio, samo pokazuje koliko sam, nažalost, u tome u pravu. Mislim da je situacija u zemlji toliko polarizovana, toliko napeta i toliko zapaljiva, da bi donošenje odluke o nastavku izbornih radnji bez koliko je to moguće širokog konsenzusa ili što šire konsenzusa svih aktera, samo dolio ulje na vatru. I da budem vrlo konkretan, ja sam smatrao da treba učiniti sve što je moguće da se na izbore izađe bez toga što su uslovi loši, svakako daleko od zadovoljavajućih i demokratskih. Ali nisam za to da se na izbore ide po svaku cenu, jer se bude samo fikus ili ukras ili fasada se pruži mogućnost režimu da stvori iluziju o nekim demokratskim izborima. Odluka o tome za ili protiv je bila vrlo tanka i bila je na ivici, rekao bih, ono, u decimale su odlučivale i pre ovog vanrednog stanja. Posle ove epidemije, posle ove očigledno vanredne situacije u kojoj smo svi upali kao društvo, pa i dobar deo sveta, ne možemo se ponašati, to je poenta, kao se ništa nije dogodilo. Nije to kao time out u košarci ili poluvreme u fudbalu, pa sada kao sudija svira odnosno kraj, pauzu, pa onda se svira nastavak, prošao je time out. Nije ovo stanje bilo puki time out, pa da se onda nastavi kao da se ništa nije dogodilo. Čitav politički proces, i to je moje poenta i moje mišljenje i moj zahtev, čitav politički proces se mora resetovati uz naravno poštovanje interesa svih aktera i na kraju krajeva verovatno odluku da oni koji su već prikupili potpise ušli u te izborne radnje, da im sve što je učinjeno do sada važi. Ne mislim da sada treba neko ponovo od njih da skuplja ponovo potpise. Dakle, može se naći način, ne mora to implicirati produžetak vanrednog stanja kao što će, je već smo čuli, a i čućemo narednih dana od predstavnika vlasti, moguće i nekim lex specialisom, mi smo i onako ušli u vanrednu zonu već odavno u Srbiji, već samim tim što su nam posredovali razgovor između vlasti i opozicije, posredovali predstavnici i poslanici Evropskog parlamenta, pa onda naravno ovim vanrednim stanjem, ovim derogiranjem ljudskih prava, slobode kretanja. Dakle, razne su stvari vanredne ovde, tako se ne možemo izlaziti iz okvira Ustava od načina koje je to vanredno stanje uvedeno, pa nadalje. Stoga mislim da nije bio problem da se pokuša barem naći taj što širi konsenzus, jer ove slike od juče i preključe i ovih dana koje smo vidjeli po Srbiji, pre svega po Beogradu ili nekim delovima Beograda, i ovo usijanje na ivici su, ali bukvalno ivici fizičkog sukoba, ta netrpeljivost koja eskalira do mržnje, koju smo vidjeli za sada incidentno u nekim delovima Srbije i Beograda, poslednjih dana, postaće pravilo, postaće realnost naša, plašim se, ukoliko ne bude dovoljno sluha kod svih aktera, dakle, ja kažem kod svih aktera, ali prvenstveno, naravno, na strani vlasti, jer je u njihovim rukama i nož i pogača, da se razmisli o tome da li ima smisla terati mak na konac i ponašati se, između ostalog, i sa ovim nastavkom izbornih radnji, izbornog procesa, kao da se ništa nije dogodilo. Dakle, ne želim da niko bude hendikepiran i od onih koji su već, ne znam, ušli u taj proces, ali ako je stvarno stalo do stabilnosti zemlje i do toga da se izbegne ovaj scenario koji više nije samo naučna fantastika i neke crno mračno proročanstvo sukoba građanskog svih protiv svih, nego, boga mi, neka realnost koja nije, kažem, više samo crna i mračna utopija, onda treba svi da ulože napor da se izbegne taj scenario, između ostalog, da budu svesni realnosti i opasnosti koje nam koji stoje pred nama, kao pred društvom, pred državom, pred građanima. U tom smislu, svaki akter politički kao pojedinac i kao, naravno, i kao politička grupacija,
ima pravo na svoje interese, stavove, mišljenje. Ima pravo da ga iznese, to mišljenje, ali isto tako ima neku vrstu obaveze i prema opštem interesu. A ja mislim da opšti interes i opšte, kako državni i nacionalni interes u ovom trenutku, nameće potrebu za nekom vrstom resetovanja političkih prilika, ne da bismo stvorili neku idilu koje nema, niste sad bi se svi izgrlili i izljubili, što nije realno, niti je potrebno i poželjno na političkoj sceni, ali da bi se ove nemile scene koje smo gledali prethodnih dana, da se ne bi pretvorile u našu svakodnevicu i da se ne bi raširile širom Srbije. Dakle, da, plediram, apelujem i bez obzira što neću učestvovati na tom sastanku danas, dakle, ja nisam ni pozvan na njega, a ja ni na slavu ne idem bez poziva, iako se kaže da se na slavu ne poziva. Dakle, apelujem na sve i one koji će biti na tom sastanku i one koji neće biti, bilo zato što bojkotuju, bilo zato što nisu pozvani, da svi skupa kao neka politička klasa i kao predstavnici, nekakvi predstavnici interesa i građana ove zemlje, uložimo dodatni napor da se izbegne ova kriza koju ja već vidim, mislim da se vidi golim okom i koja preti da bude još radikalnija i da rezultira možda čak nesagledivim posledicama. Znate, ne dešava se, kao što svi misle za bolest, da je to nešto da se dešava nekom drugom, da neće njega, neće grom u koprive, tako i kad reći u društvu. U državi često imamo sličan stav kao i pojedinci prema bolesti. Pa neće valjda nas, pa gde sada, pa to se dešava negde drugde i nekim drugima. Kako bolest, tako i građanski sukobe. Ne, opasnost postoji, realna je, ali možda možemo da je smanjimo ili da eliminišemo ili bar svedemo na najmanju meru i ovu opasnost od bolesti, a i ovu opasnost od društvene bolesti, odnosno od društvenih sukoba, a vidimo da smo samo ivici toga. Znači, ne raspodeljujem ravnomerno odgovornost, zna se ko je glavni i ko je glavni odgovoran i čim rukama je nož i pogača, ali, kažem, ne smemo se ponašati kao da je to samo eto, ta neka igra, neka deca se zaigrala u pesku, a da to ne može da se nam se olupa u glavu. Građanski protesti imaju pravo, imaju svoju osnovu i pokazuju između ostalog da podrška vlasti nije takva kao što se to predstavlja, kao što sama vlast predstavlja i kao što predstavljaju mediji pod kontrolom vlasti i neka istraživanja bliska vlastima. 90% i slične brojke o podršci vlasti. Da je tako, ne bi se ovako orili, bi ovako čuli zvižduci i šerpe širom Srbije. Ali isto tako i opozicija mora shvatiti da ima određenu društvenu odgovornost i da nije tačno da vlast podržavaju samo ćelavi, ne znam, nabildovani kriminalci u skupocenim automobilima. Nego i neki obični građani, da li zavedeni, da li iskreno ubeđeni u to, drugo je pitanje. Dakle, dok ne shvatimo da su oni sa druge strane fronta, barikade ove političke, takođe građani Srbije i da imaju neke svoje interese i neke potrebe i neka uverenja, dotle nam neće biti dobro niti bolje kao društvu, bez obzira na ove optimističke grafikone, stope rasta i sve ove drangulije statističke kojima nas svakodnevno dopinguju, pre svega gospodin Mali, gospodin Vučić, gospodin Brnović i ostali predstavnici vladajuće stranke, odnosno vlasti u Srbiji. Koliko je stvarno dobro, to će građani suditi na nekim, ali naglašavam, poštenim demokratskim izborima, za koje naglašavam i završavam time, u ovom trenutku nema neophodnih uslova, bez obzira koliko bih ja lično, a verujem i dobar deo kolega iz opozicije, želeo na tim izborima da učestvujem. Hvala.